Ako posmatramo kvadrat dat na slici, iako je dužina njegove stranice 1 cm, znamo da izračunamo njegovu površinu po formuli a na kvadrat, pa je površina ovog kvadrata 1 cm kvadratni. Ono što znamo o kvadratu je da se njegove dijagonale seku pod pravim uglom, pa možemo površinu kvadrata računati i po formuli d na kvadrat sa 2, tako da je d na kvadrat sa 2 jednako 1, pa zaključujemo da je d na kvadrat jednako 2. Odavde zaključujemo da d mora biti dužine korena iz 2 cm. Dakle, dužina dijagonale kvadrata stranice 1 cm je koren iz 2 cm. Postavlja se pitanje, kakav je to broj koren iz 2? Da li je on prirodan, da li je ceo ili je pak racionalan? Hajde da proverimo, odnosno da ispitamo. Znamo da kada se koren iz 2 kvadrira da dobijemo 2, što znači da koren iz 2 mora da se nađe između jedinice i dvojke, zato što je jedinica na kvadrat 1, a 2 na kvadrat 4. Dakle, koren iz 2 nije prirodan broj. Ako nije prirodan, naravno neće biti ni ceo. Postavlja se naravno pitanje da li je možda racionalan. Ako interval od 1 do 2 izdelimo na 10 jednakih delova, proverom ćemo dobiti da će se koren iz 2 naći između 1,4 i 1,5. Zašto baš između ta dva broja? Pa zato što 1,4 na kvadrat je 1,96. 1,5 pa na kvadrat je 2,25, a koren iz 2 kada se kvadrira je 2. Tako da koren iz 2, ako je racionalan broj, mora da se nađe, dakle, između ova dva kvadrata. Naravno, mi bismo dalje mogli da tražimo ovaj racionalan broj, tako što bismo interval od 1,4 do 1,5 podelili ponovo na 10 jednakih delova i dobili bi da se koren iz 2 nalazi između 1,41 i 1,42. Ovaj postupak se može nastaviti i mogli bi čitav život da ga radimo i ne bismo pronašli taj racionalan broj koji bi bio jednak broju koren iz 2. Razlog za to je što koren iz 2 nije racionalan broj, već je koren iz 2 iracionalan broj. Dakle, pišemo koren iz 2 je iracionalan broj. Šta znači iracionalan? To znači da koren iz 2 ne može da se prikaže u obliku razlomka. Dakle, koren iz 2 ne može da se prikaže u obliku p kroz q, gde su p i q neki prirodni brojevi. Dakle, koren iz 2 nije oblika p kroz q. Skup svih iracionalnih brojeva, dakle oni koji ne mogu da se predstave u obliku razlomka, naziva se skup iracionalnih brojeva i obeležava se sa i. Dakle, skup iracionalnih brojeva i ono što za skup iracionalnih brojeva i za skup racionalnih brojeva važi, to je da oni nemaju zajedničkih elemenata, odnosno da njihov presek mora biti prazan skup. To je logično, zato što smo skup iracionalnih brojeva definisali kao skup onih brojeva koji ne mogu da se predstave u obliku razlomka. A skup racionalnih brojeva upravo predstavlja one brojeve koji mogu da se predstave u obliku razlomka. Ono što je takođe važno napomenuti, to je da koren iz 2 je iracionalan broj, ali koren iz 3 je takođe iracionalan, koren iz 5, koren iz 6, koren iz 7, koren iz 8, koren iz 12 i tako dalje. Tačnije, kvadratni koren svakog prirodnog broja koji nije pun kvadrat predstavljaće iracionalan broj.